I 10 ljudi ovdje Miksa i dobrodošli u novu epizodu Clash Royale. Kao što vidite, stigu su novi čestovi. I ljudi, ja sam ušao u arenu 2, znači super vest. Ljudi, izvinite što nisam snimao kako sam prelazio i kako sam već sam imao 3-4 runde sa radom, snimao sam sa Davidom, ali nažalost imali smo nekakve smetnje u videu i video se greškom izbrisao, tako da stvarno mi je žao što ste propustili to, inače bi bilo vrlo smešno. I on smo se baš zabavljali u rundi da stavimo ovaj čas na otvaranje i da nastavimo da igramo. Ove runde nećemo ništa specifično igrati, mislim u ovom videu nećemo ništa specifično da radimo, samo ćemo čisto da igramo, onako da se zezamo. Pa ljudi, da vidimo šta ćemo da pošaljemo. Dobro, Giant, poslije ćemo Valkyriju. Kao što vidite, napao nam je ovog. Sad poslije ćemo mušketrku. Opa! Ovo je veliki dobro taktiku organizuje po taktu. Dobro. Što sada da pošaljem? Hajde malo da sačekam. Ponovo nešto ne pošalju. Ipak ne. Pa ljudi, kao što vidite, posle teku. Opa. Ljudi, ovo ne valja. Zmaj, nećemo puno da se brinemo oko njega. Opa, ovo nije veliko. Poslije ćemo i mimo skjetrku. Ljudi, ovo nije ohrabrujuće, ovo nije uopšte ohrabrujuće. Šta ja sekundi? Mon? Jeste to, hej? Jesti! Ljudi, čoveče, ljudi, izvinite, stvarno nešto se loše desilo, nema veze, ništa nismo posebno.
Ljudi, šaljemo jednog knajta. Sad smo jačali napad. Opa, i ljudi ode kola. Izvinite, nešto sam malo hitno da uradim. Stvarno, izvinite mi. I kao što vidite, pobedili smo ovu rundu. Super, nema malo hrabrim, well played, good game. Dobro, vidite ljudi, dobili smo golden chest, ali sad moramo da se čekamo ovaj silver chest. Ništa, to ću kratko da... Ništa, posebno tu sam ušao u klan, to sam snimio, ali nažalost nije moglo da mi se izbaci, izvinite ljudi, i krećemo u novu bitku. Par rundi ćemo da igramo, što vidite i tako nešto. Poslala nam neka oknita, dobro. Opa, ljudi. Ovo nije dobro. Ljudi. Pogotovo. Ali što je to mora se. Ljudi, ovo nema šanse. Ovo je ozbiljno. No, ljudi, evo, 2 runde uzeo. Šta će? Neke poruke mi stižu tu pa... Vidite, nismo... Good game. Ok, i idemo na još jedno. Danas sam zadatak da, ako budemo uspjeli, ako nam se bude posrećilo da uđemo u arenu 3. Dobro, ali da ne pretjerujem. Ljudi. O ne, ljudi. Dobro, ništa, mi ćemo sada... Oj, gospod. Ali me ne diraju. Poslije sam musketarku. Tačno sam znao, ljudi, da će nam poslati. Ali da li znam da ćemo mi njega?
Hajde sad tebe da vidimo. Jednog bombera ću. I vešticu. Ljudi, evo i musketaka. A, evo i Valkyrija. Kao što vidite, gotovo mi kul izgleda. Kao što sam i očekivao. I ćemo da poštovimo još jednu vešticu, jer nam je ona mrtva. Uglavnom. Eto ljudi, pobjeda. Da ga malo hrabrim. I eto ljudi. To je... Ne, nije to. Okej. Idemo dalje. Da vidimo. Sredim trošku. Au. Ljudi moji. Ljudi. Ljudi, šaljemo vešticu. Idemo. Jao. Ljudi, šta je izgubim pa pobedim. Smešno. Okej. Ljudi, u svakom videu hoću da isto nešto da prikažem Facebook. Eto ljudi, kao što vidite, gotovi sam. Nadrljaju se me. Toto. Dakle, film. Kao što vidite, ovo je malo bezobrazno. I ipak je rekao thanks. Hvalio se i... Hajde da pređem. Ovu? Da probam, naravno. O, evo ih već, kreću otići. Ljudi, ovo nema da baš. A možda i vanje. Ima. Šaljemo jednu Valkyriju. Ljudi, izvidite ako mi je ovaj video malo dosadan jer nemam društva, nemam s kim da pričam, baš se bilo trenutku, ali šta će tako je život.
Nekad imate, nekad nemate društvo. Neki koji poruke. Čini pomalo da me nerviraju. Ljudi, gotovo nam je kula. Ovo ne valja baš. Ali... Sad sam htjela kažem da bi se kula njemu gotova. Ali izgleda nije. Šaljamo ovo Kiriju, ljudi. Ljudi ga štitu šaljamo. I gotovo je lijepo kolo. Ovdje ćemo još jednu Valkiriju. Još jednog bombera. Još knajta. Pošto vidite ljudi pobjeda je stigla naša. Sve. I... Ovdje. Tako sve. I evo ga. Pobjeda ljudi, pobjeda, tako je. Carovi, uvijek se pobeđa. Ljudi, inače, što se tiče Minecraft preživljavanja, ja i David bi trebalo uskoro da počnemo. Minecraft preživljavanja pravit ćemo kućice. Će zanimljivo. Pravit ćemo naš svet. Ponekad ćemo da imamo nekog gosta. Iznenađenje. O tome ćemo već da pričamo, ljudi. Inače, lajkujte ovaj video ako vam se svidio. Nadam se da jeste. Malo bio dosadan. Ali, šta ćete? Čak i da je ponekad dosadan. Igrat ćemo još ovaj rundu i prekinemo. Bombera. Dobro. Ali ovo nema. Pošto je 4 Golden Berry, jedna je karta. Vrlo dobro. Epa ljudi. Ovo je snežno. Ljudi. Ovo ne. Lik nam je već razbio kulu. O ne, sad smo dobili i balon. Eto, to je ta karta koja se zanimala što je balon. Gotovo. Ljudi, ovo je bio jedan dosadan video. Nadam se da vam se svidio. 99% vama se nije svidjelo. Ovo je bila jedna mala dosadna priča. Tako ćemo da nazovemo ovaj video. Ok ljudi, potrudit ću se da nađem program za facecam. Kako bi mi se vidjelo lice. I tu ćete prvi put da me vidite uživo. Znači, to bi bilo to do epizode. Sada ću da pređem u treću arenu. Što se tiče Clash Royale, neću da snimam baš mnogo. Pa ćete da se smara, vidjet ćete me gubim, a ja to ne želim. Jer ću da ispadnem noob. Tako da... Moja kartica.
Ljudi, evo koliko još ima. Au majko, ovo ima i dosta. Ništa ljudi, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da vam se sviđa, to sam već ponovio i vidimo se mi u sljedećem klipu koji će biti znatno zabavniji, nadamo se, šalim se. Ništa ljudi, želim vam jedan veliki pozdrav i vi se lajkujte, subscribeujte, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja, ćao.